I evo nas ponovo u studiju. Kao što rekoh malo pre, kada dođemo sa ove pauze, bit će mi gost, profesorka, doktorka Marija Bratić sa Departmana za, kako se to zove, geografiju i turizam. Samo za geografiju, Departman za geografiju, da. Ali je i turizam. Gdje je geografija, tu je i turizam Prirodno-matematičkog fakulteta u Nišu. A taj fakultet je jedan od izlagača na ovogodišnjem sajmu turizma u Nišu i to će biti i moje prvo pitanje. Sajmovi bili su u Beogradu, bio je evo, sada u Nišu, bili su i u raznim drugim gradovima u Berlinu. Jesu li to zastarale manifestacije? Pa ja mislim da nisu. Mislim da su to stvarno bitne manifestacije za ljude koji se bave turizmom, naravno i za same turiste, putnike, buduće. Tako i za ljude iz privrede, jer ti sajmovi realno služe za nove kontakte, za nove mogućnosti, za otvaranje novih vidika, za neke nove vidove kretanja turista i mislim da je to nešto što je dobro. Nekada, davno smo imali na sajmovima turizma po hiljade turističkih, stotine turističkih agencija, ali to je tad bio i jedini način, da kažem, osim da se ode u turističku agenciju, da se kupi aranžman po nekoj povoljnoj ceni. Sad u doba interneta, u doba svih tih mogućih platformi, čini mi se da je nikad lakši proboj na turističko tržište, a opet nikad teže jer ih ima na milione. Da, pa dobro, što se tiče agencija turističkih, nema baš toliko puno agencija koje rade svoje aranžmane. To su uglavnom agencije koje prodaju tuđe aranžmane i kad svedete od svih tih 50-100 agencija, realno 10-15 agencija imate stvarno sad koje rade svoje aranžmane i prodaju ono što oni zapravo prave. Taj sajam beogradski je mnogo značajniji, mnogo jači sajam jer je tamo mnogo veći broj turističkih agencija, ne samo agencija, tamo je i Horeka i sve ono što se radi, tako da to jeste jedan od jačih sajmova. Mi smo ipak još uvek na početku u Nišu i još uvek pokušavamo i trudimo se da to bude drugačije. E sada, juče je bila recimo jedna dobra konferencija gde su bili ljudi stvarno iz turizma, ljudi koji se bave tom problematikom dosta dugo, ljudi iz Makedonije, iz turističkih organizacija iz Makedonije. Bio je Tomislav Čeh, Slovenac, koji je jedan od najznačajnijih ljudi u Sloveniji po pitanju hotelijerstva i problematike kongresnog turizma i svega ostaloga. I baš se komentarisalo o tome ko je problem, zašto nema toliko ljudi, zašto je to danas malo drugačije nego inače. I generalno došlo se do zaključka da bi trebalo da se radi na nekom određenom brendu, određenom turističkom kretanju samog grada kako bi moglo da se poboljša i dolazak ljudi i uopšte svega onoga što Niš može zapravo da ponudi i na što treba da se fokusira. Upravo zato sam vas zvao jer ste vi, kažem, profesor na fakultetu i uključeni ste u mnoge projekte koji se rade ili planiraju na ovom području i u ovaj proces udruživanja, da tako kažem, jugoistočne Srbije. Šta Niš, Pirot, Vranje treba da urade da bi zaista postali brend, jer manastira imamo, prirodnih lepota imamo, banja imamo, aerodrom imamo, sad imamo manje više i puteve do svih tih lokacija. Šta sad mi treba da uradimo da bi ovo područje Evrope postalo interesantnije turistima? Da, pa najpre treba da se povežemo. Ja smatram i prošli put, ja mislim kad sam bila kod vas u emisiji, sam isto o tome pričala. Ono što nedostaje turizmu, to je prvenstveno edukacija, edukovan kadar. Kadar je vrlo bitan, ljudi misle, e pa dobro, sad nemam šta da upišem, nisam prošao neki fakultet, sad ću turizam da upišem. Pa nije turizam sve samo priča.
turizam je nešto mnogo šire i jače i treba dosta voditi računa o tom kadru koga nema dovoljno. Evo, mi školujemo kadar, u Vrnjačkoj Banji postoji fakultet, u Nišu postoji Singidunum kao privatni fakultet, imamo u Novom Sadu, u Beogradu. Znači, postoje fakulteti, ali je mali odziv ljudi, mali odziv dece koja žele da se edukuju u tom smeru. Da, ali oni misle da je to posao turističkog vodiča sutra. Pa nije to posao turističkog vodiča. Ja svojim studentima stalno objašnjavam i dajem im širok spektar tih poslova koji moraju da odrade pre nego što završe fakultet. I ja dosta ulažem u tu stručnu praksu, jer smatram da je turizam 60% prakse, a 40% te teoretske strane. Tako da mora se ulagati, prosto moraju se ljudi povezivati. Te turističke organizacije Pirota, Knjaževca, Niša, celog juga i istoka Srbije, kada se to bude desilo, kada mi imamo aerodrom ovde, imamo aerodrom koji nam je blizu, koji je u Skoplju, koji je blizu u Sofija, znači kada se napravi ta baza gradskih jezgra, gde se šta nalazi i kolike su mogućnosti kretanja po tim udaljenostima, znači 50-100 km, što danas nije mnogo, obzirom da imamo dobre puteve, da imamo dobre saobraćajnice, kada bi se tako malo sagledavale stvari i kada bi se tačno znalo kojom vrstom turizma želimo da se bavimo, jer mi znamo da u Nišu još uvek postoji samo kongresni turizam. Da se u 90% slučajeva turisti koji dolaze, dolaze zbog kongresnog turizma. Mi znamo da je Niš istorijski grad, znamo koliko je istorije ovde ostalo i čega sve ima i danas će i na sajmu turizma biti predavanje o tome baš o toj istoriji Niša, tako da mislim da najpre trebamo odlučiti kojom vrstom turističkih kretanja ćemo se baviti, koja će nam ciljna grupa turista biti, a onda će nam sve biti mnogo lakše i da se povežemo i da napravimo, stvorimo brend. A kakav izbor imamo? Kongresni turizam je jedna vrsta. Šta je ostalo? Imamo sportsko-rekreativni turizam, imamo planine, banje koje su na 30-50 km od Niša. Imamo mogućnost za razvoj kulturnog turizma u samom Nišu. Imamo mogućnost vezan za manifestacije, za hranu, znači gastronomske običaje. Niš je poznat po toj staroj kuhinji i svaki stranac koji dođe ovde prvo što želi to je da ode u kafanu, tako da ima Niš. To i mi domaći volimo. Pa dobro, naravno, da. Ali Niš ima puno mogućnosti, stvarno, samo se treba opredeliti šta i kako. Ja mislim da se turistička organizacija Niša dosta trudi i da dosta ulaže u to da brendira neke stvari i stvarno mislim da ovom prilikom stvarno bih htjela da ih i pohvalim i da im se zahvalim što su nam dali deo štanda da naš fakultet učestvuje na sajmu turizma. Turistička organizacija se trudi, ali nigde ni jedan sektor u bilo kom delu života ne može sam. Naravno. Znači, kad bi se trudila turistička organizacija, kad bi se trudile turističke agencije, kad bi se trudili hoteli, kad bi se trudili banjski kapaciteti, kad bi se trudili restorani, sto ljudi bi mogli da smisle nešto lepo, da to upakuju, da se povežu. Od toga što će se povezati direktori ili turističke organizacije, tri čoveka iz Pirota ili tri čoveka pet iz Niša, nećemo mi mnogo nešto dobiti. Pa slažem se. Trebaju nam i kombi, i autobusi, mislim, to smo prošli put mi se pričali. Jesmo, jesmo. Ja i dalje ne mogu da sednem u autobus i da odem u Đavolju Varoš. Moram da platim ili taksi ili da se snalazim. Rentaka. Da, da, upravo ste. Pa, nažalost, mislim da će sve neke stvari sada u narednom periodu rešiti i mislim da će zaživeti taj, mislim, pričam za Nišu, generalno za naš grad govorim. Vidim da su oni krenuli sa tim promoturama po Nišu gde je stvarno, moji studenti su bili, pa znam da je kada je bio dan turističkih vodiča, oni su sa 4 autobusa otišli, obilazili grad i to je stvarno bilo prelepo. To Niš do sada nije imao.
Eto, to je neka novina uneta. Sigurna sam da će ih biti još i sigurna sam da se spremaju neke stvari koje će biti mnogo drugačije i bolje i nadam se da ćemo stići do cilja nekog. Mi svi pričamo kako je Kopaonik prenatrpan, Zlatibor prenatrpan. Ali kad odemo na Kopaonik ili kad odemo na Zlatibor, imamo 500 kafića, 500 restorana, hotela, pa tu je i zabava, tu su i ljudi, i susreti. Kad odemo na Staru Planinu, jedan hotel. Kad odemo na Vlasinsko jezero, jedan ili dva hotela. A milion nekih privatnih aranžmana i malih apartmana. Na čemu se gradi turizam? Pa, znate kako, ta infrastruktura su jedne od najbitnijih za razvoj turizma, kao i saobraćajnice. Saobraćajnice, hvala Bogu, danas imamo. Tu infrastrukturu imamo na dve planine, tri možda u Srbiji, ali to nije problem naš, niti to jednostavno zavisi od države, koliko je država voljna da uloži i od ljudi koji su u Ministarstvu turizma i trgovine gde se mogu pokrenuti projekti različitih vrsta, gde se možemo povezati sa različitim organizacijama koje se nalaze u inostranstvu, ali jedino je to put do izgradnje nekog danas turističkog mesta. Mi imamo logor, ajde, neko će reći, Medijana je otvorena juče. Dobro. Imamo Čelekulu. Mi pored Čelekule nikad nismo imali nijedan kafić. Stanu autobusi, stanu turisti. Oni nemaju gde kafu da popiju pored ovo. Isto ta priča je sa logorom na Crvenom krstu. Evo, sad nisam ni čuo da neko planira nešto da uradi pored Medijane. A pa otvoren je kafić pored Medijane u samom... U samom njihovom objektu. Ne, to je mimo njih u prostorije nekadašnje elektronske industrije. A gde god odemo... Ja sam sasvim slučajno saznala. A gde god da odemo u svet, ide jedna turistička atrakcija i pored nje ide još milion sadržaja. Da. Ali moramo se voditi i time da smo mi posle 12 godina Medijanu ponovo otvorili. Dobro, zato sam i pomenuo Čelekulu. Da, Čelekula jeste, ali ako pogledamo... Na Čegru recimo nemamo ništa. Je li to nepreduzimljivost ljudi ili šta je tu problem? Pa jeste, ja bih rekla lokalne vlasti. Nepreduzimljivost ljudi da se organizuju malo bolje i naprave nešto što treba. Jer ako imaš izletnike, ako imaš turiste, onda treba da imaš tu još nešto i da se to upakupa. Pa slažem se, samo je pitanje koliko grad želi zapravo da ulaže u turizam i koliko, mislim, ako pođemo od toga da su nam sve ulice previše prljave, da nemamo nigde kontejnera, ne vidim... Mislim da su to mnogo ozbiljniji problemi nego građenje kafića pored nekog lokaliteta. Da, ja se slažem, treba biti pored svakog lokaliteta po jedan kafić i sve, ali mi prvo trebamo očistiti grad, srediti, namestiti, napraviti kao što to radi Evropa, kao što to radi svijet, a onda tek možemo pričati o Nišu kao turističkoj destinaciji, jer znamo kako se stvara turistička destinacija i koliko je zapravo bitno da se odradi ovaj stavki pre nego što se krene uopšte u turizam. Jel vas pita neko nešto, vas sa fakulteta? Vaša deca koja su diplomirala su menadžeri već nekih vodećih hotela u Srbiji, menadžeri nekih velikih turističkih organizacija i svi ih viđamo, sad ih ne pominjamo, možemo ih pomenuti. A u Nišu? Nažalost, naš nijedan student ne radi u Nišu. Ja imam dobru saradnju sa hotelima, ali ne ostaju ovde. Razlog tome ne bih znala da vam kažem. Dobro sarađujemo sa turističkom organizacijom Niš i oni nas pitaju. Kada god im je potreban savjet za nešto,
da, oni nas pitaju i sarađuju sa nama, a sve ostale, dobro, ne mogu reći, sarađujem sa još par agencija koje su stvarno stare agencije koje tu postoje mnogo dugo i gde studenti idu na stručne prakse, ali slabo ko nas iz grada pita za mišljenje, šta mi mislimo i koliko, a ja mislim da Departman za geografiju i uopšte generalno ceo Prirodno-matematički fakultet može mnogo pomoći gradu. Pa ne, pitao sam to zato što valjda kad imaš medicinski fakultet i kad hoćeš da praviš kliniku, ti pitaš lekare šta vam treba. Slažem se. Valjda i turizmologa treba pitati i uključiti u ovo i onda ne bi grešili tu gde grešim. Pa slažem se. Osim čistoće, šta bi ništa trebalo da ispravi? Još. Odakle da krenemo? Pa dobro, nije sada da niš nema ništa. Čistoće na prvom mestu treba da se reši. Ono što je dobro, Niš ima puno tog dobrog noćnog života, što je bitno za turizam. Imamo dobre i jake manifestacije koje trebamo malo više promovisati. Mislim da je taj marketing vrlo bitan generalno u turizmu, a posebno i za naš grad, da se mora uložiti malo u taj marketing. Ipak je Niš srce juga i istoka Srbije. Nekako ako zaživi Niš, zaživeće i sve oko Niša. I prosto, eto, ono što nije dobro, to je što naša banja stoji prazna. Nekad znamo da je to bila kraljica svih banja, da su odatle krenuli i Sulejmana pohode i, ne znam, svi naši kraljevi. I da je to nešto što je stvarno srce naše. A stoji, niko ne ulaže... Niko ne radi ništa po tom pitanju, niko ne želi da razvija to. Mi smo pokušali par projekata da uradimo, stopirani smo iz ne znam kog razloga. Ja se samo pitam šta je problematika ako hoćeš da uradiš nešto, ako hoćeš da napraviš nešto, zašto se to nekom ne daju mogućnosti za rad, normalan rad, mislim. Mislim da je to jako bitno za grad. Kao što je bitno, sve te, spomenuli ste malo pre, sve te istorijske lokalitete koje imamo i Ćele kula i nacionalni logor i Medijanu i sve to. Pa ta Niška banja bi samo upotpunila sve. Mi dođemo u Medijanu i pričamo o tome kako su odatle, kako je Konstantin iz banje dovozio izvore lekovite vode do svoje vile, a mi nemamo kako da pokažemo ljudima izvore zato što nemamo banju, nemamo kafić, nemamo ništa. Imamo samo drveće i institut koji stoji godinama, dobro, to je već. Da, imamo dva kafića. Imamo dva kafića, da. Dva kafića u banji, tako da nije baš toliko loše. Čini mi se da mi mnogo ih štedimo. Dok se ne uloži, ne može da se vrati. I u marketing, i u sve ostalo. Pa ne znam da li je to štednja ili nekompetentnost ili prosto... Ako smo zalepili dve slike na Instagramu, nismo uradili marketing. Naravno, ne znam da li to prosto lokalna vlast ne želi da vidi ili ih ne interesuje, ja to stvarno ne znam, ali činjenica je da je situacija vrlo loša u gradu, mislim, po pitanju turizma. Za to sam kompetentna da pričam. Pa ne, ako uporedimo Novi Sad i Niš, ništa manje nema. Novi Sad je mnogo iznad nas. Ali što se ponude tiče, mislim, oni su od ravnice i od Fruške gore koja je manja od naše Koritnika ili od, kako se zove, od Kamenčkog gde se napravili brend. Ali u Novom Sadu ljudi se rađuju. U Novom Sadu lokalne vlasti, turističke organizacije, fakultet njihov za turizam, oni svi međusobno se rađuju. Turističke agencije, hoteli, svi su zajedno i normalno je da stvore brend. Oni su od Exita, oni imaju mnogo... možda drugačije manifestacije od nas, što je dobro, ne treba svako imati isti tip manifestacija, ali
Oni su nekako od svega toga uspeli da naprave brend i da sebe prošle godine iskažu kao centar kulture, grad kulture. A mislim da je naša istorija mnogo jača ovde. Mislim, istorija koja je prošla kroz jug i istok Srbije i mislim da je to moglo da se desi i kod nas da su svi bili ujedinjeni. Možemo da kažemo da je zaključak da skinemo sujetu, da prepišemo ono što je pametno sa drugih mesta i da se udržimo? Ja to godinama pričam da će sujeta ubiti svakog čoveka i da sujetu treba staviti po strani i da ljudi trebaju da gledaju posao kao posao i da odvajaju lične stvari i frustracije po strani, a da ono što je dobro trebamo svi zajedno da radimo i jedino tako možemo da uspemo. Marija, hvala vam najviše na ovom gostovanju. Pričat ćemo naravno o tome, vidjet ćemo se i nadalje, jer ovo je tema koja i tekako treba da se stalno ponavlja, da bi možda neko ušlo u glavu. Možda neko čuje, da. Hvala najviše. Hvala vama.